Nakon nedavnog napada Ajkule na turiste u Egiptu, kada su stradale dve osobe, interesovanje za putno osiguranje je poraslo, što je normalno. Naročito za posebne vidove osiguranja, kao što su ujed, ajkule, raže ili meduze. Koliko imamo svesti o potrebi za životnim osiguranjem ili ovakvim posebnim osiguranjem i da li je to po ugledu na holivudske zvezde moguće kod nas osigurati i pojedine delove tela, grudi, noge, možda i zadnjicu. Reći će nam Bratislav Grbić, direktor sektora štete u Triglav osiguranju. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Pre nego što počnemo temu, samo Zoran zna da ja raspolažem podacima. Samo ću vam reći, kad je reč već o, govorimo o Egiptu i napadu u Egiptu, Ajkula u Egiptu. Ja ti sad proveravaš da li gost ima te podatke. Ne, gost nema ove podatke sigurno, a nemaš ni ti, jer nije ovo tema za gosta. Prema međunarodnom, kaže, dosijeu o napadima Ajkula, muzeja na Floridi i istraživačkom centru koji mapira i beleži napada Ajkula širom sveta, u Egiptu su napadi redki. Zabeležene su samo 22 slučaja, pazi sad kako su radili, ničim izazvana napada Ajkula od 1828. godine. Pazi, od 1828. Evo prvo pitanje kako da se zaštitimo? Da li to što je u Egiptu tako redko napada Ajkula, kada bi neko tražio osiguranje od napada Ajkule od vas, to osiguranje bi bilo jeftinije nego, na primjer, da to traži u Floridi, gde su mnogo češći napadi. Odlično pitanje. Pa, zavisi od toga šta je osigurano. Znači, ako pričamo o putnom osiguranju, odnosno putnom zdravstvenom koje imamo sada, koji većina turista iz Srbije uzima prilikom odlaska u Egipat ili u neke druge destinacije kao što je Grčka, Turska i tako dalje, tu su pokriveni medicinski troškovi, znači koji, vodite računa, mogu biti izuzetno skupi. Pokriveni su do, otprilike, zavisno, imamo dve vrste pokrića. Jedno je obično one do 15.000 eura, a drugo je ona standardno do 30.000 eura. Moram da kažem da većina ljudi uzima, zato što je vrlo mala razlika u ceni, to na standardno do 30.000 eura. Tu su, znači, pokriveni medicinski troškovi. I za ovakvu situaciju, ako vas ne daj Bože napadne neka životinja ajkula, ali mnogo češće se dešava da imate meduzu ili neku drugu životinju i neke manje medicinske usluge koje treba se pružiti u tom slučaju. Takođe, u ovoj situaciji smo imali poginule turiste. Ovo osiguranje pokriva i ono najgore kada se desi, to je repatriacija posmrtnih ostataka ili u slučaju, u slučaju da je neophodno nastavak lečenja u zemlji, isto je pokrivena ta repatriacija, odnosno troškovi prevoza povređenog ili bolesnog osiguranika do naše zemlje. Samo osiguranje delova tela koje je aktuelno i koje je malo više reklama za te ličnosti, takozvane celebrity, nego što je aktuelno i u ponudi kod osiguravajućih kuća, nije kod nas zaživelo. U principu, koliko ja znam, niko nema tako neku vrstu osiguranja, baš pojedinih delova tela za pojedine slavne ličnosti. Mi imamo uobičajeno, znači da se uzme životno osiguranje i uobičajeno što mnogi ne znaju, da imaju osiguranje od nesrećnog slučaja, nezgode. Znači, to je onako jedno osiguranje koje možete imati i u slučaju da ste zaposleni, zato što poslodavac bi trebao da ima tu vrstu osiguranja, možete individualno da ga uzmete, a možete ga imati kao posetioci nekog, recimo, sportskog hotela ili nekog sportskog centra koji ima ugovoreno tu vrstu osiguranja i kada kupujete kartu uz neku doplatu ili je uključeno već u cenu, vi ste istovremeno i osigurani. To je osiguranje koje u zavisnosti od suma osiguranja, znači u zavisnosti od toga na koje ste se iznos osigurali, vam daje određenu naknadu, ali ona nije individualizowana, znači ona je jedinstvena, odnosi se na trajni invaliditet. Ne ceni da li je neko fudbaler pa je izgubio nogu ili je neko običan čovek pa je onda u tom trenutku imao lom noge i tako dalje. Znači, naknada bi bila ista i za jednog i za drugog, ako bi bile povrede istovetne. Znači, imamo putno, to smo završili, to je ono što se desi na putu. Ovo za pojedine delove tela, ono je generalno, važi ovde, ali to niste čuli da neko nudi. Kod nas ne. A imamo životno osiguranje, to je na neki način nekakva skoro i štednja, je li tako? A ovo je posebno... Pazite, ne mora da bude, može da bude... U životnom osiguranju premija se stoji iz dva dela. Jedan deo je riziko,
drugi, mnogi zaboravaju to, to je taj rizik, drugi deo je štedni. A u životnom osiguranju imate to od povreda. Da, to je i, uključeno... da, možete dodati još i to povreda, ali taj rizik je, znači, možete samo to da osigurate. Znači, ako je nekome skupo životni, ne želi da radi štednju, znači, mnogi ljudi ne znaju, ako želite da se zaštitite, da ste životno osigurani, ali nemate nameru da štedite preko životnog osiguranja, nego želite na drugi način da štedite ili da uložite novac negde drugde, vi možete da uzmete samo taj rizik od deo, odnosno samo da ste osigurani svake godine za nede Bože od nesnog slučaja smrti. Znači, vaše članovi porodice je dobio, ne znam, neki određeni iznos koji ugovorite 20.000 eura ili tako dalje. I to je premija daleko manja i kada se završi polisa, ništa vam se ne vraća nazad. Ali vi ste osigurani za slučaj, slučaj smrti. E, jest. Imamo i ovo što ste pomenuli od povreda, ali tako? Jest. To je posebno osiguranje gde se osiguravate da vam se nešto desi. Bazenu, u kupatilu, jel tako? Ili na 24 malom sata. Na da. Malom futbalu. To su ili... dobro rekli, sportski isto, ovaj, kako se zove, sportski klubovi često imaju ugovoreno za svoje članove. Da li to podrazumava i povrede u saobraćaju nesreći? Povrede? Da. Znači, sve povrede su pokrivene sa tom polisom nezgode, sem ono situacije koje su isključene opštim uslovima osiguranja, ono što smo pričali ranije, što ste pomenuli u razgovoru, u slučaju rata, to je isključeno opštim uslovima osiguranja, to nije pokriveno, pobuna, onda ukoliko vozite, doživite saobraćajnu nesreću, vozite pod dejstvom alkohola, te stvari su isključene kod putnog osiguranja. Znači, u principu, osiguranik bi morao da se ponaša u skladu sa nekim normama i pravilima života koje svi treba da se pridržavamo i da se ponašamo. Pomenuli ste polisu, je se ta cena polise razlikuje u zavisnosti od destinacije i kolike su one? Da, možete li nam reći koliko iznos? Pa ono uopšte, putno osiguranje nije skupo i putno, u Srbiji je putno osiguranje, moram da kažem, dosta razvijeno, uzimanje putnog osiguranja je dosta razvijeno i ljudi imaju svest. Mislim da je to posledica toga što je putno osiguranje započelo kao obavezno osiguranje. Kada smo bili u viznom režimu sa Evropskom unijom, morali smo da imamo svi putno osiguranje i nekako je ljudima ušlo u svest u tih nekoliko godina da je to dobra stvar. Da, obavezno, dobro. Ne samo da je obavezno, nego i da je dobra stvar. I da kada im se nešto desi, da stvarno budu pokriveni ti troškovi koji u nekim zemljama mogu biti izuzetno skupi. Da. Sada više nije obavezno. Sada nije, ali ljudi i dalje uzimaju, znači aktivno uzimaju te polise. Recimo 10 dana osiguranja za taj nadstandardni paket klasičan u zemljama Evrope, gde su uključene ove turističke destinacije uobičajene. Pa to da je oko 2200-2300 do 2500 dinara, znači 220 dinara po danu. To uopšte nije skupo. Tako da to preporučujem... važi, na primjer, isto i za Grčku, gde može neko da se udavi u moru i, u, ne, daj Bože. I za Mađarsku, gde nema... Pa imate jezero, ali imate jezero, da. Da, može ovaj... I za jedno i za drugo. Znači, to je za cijelu Evropu. Malo je skuplje kada uključimo svet, ali samo zbog Sjedinjenih Američkih Država, jer su tamo izuzetno visoke naknade medicinskih usluga. Kao što i sami znate, tamo sve možete dignuti na kvadrat, jako je skupo. Tako da je tu otprilike možda duplo veća cena, ali to opet nije tako puno. Također, skrenuo bi pažnju svima da, gledocima, da prilikom ugovaranja ovih polisa vodi računa da uključe, ako imaju neke sportske aktivnosti, da uključite doplatak za sport. To nije mnogo skupo, to je nekih 60-70%, ali je jako bitno ako im se desi povreda prilikom obavljanja nekih rekreativnih sportskih aktivnosti, da budu pokriveni. To ću da kažete da ovo ne uključuje to, sportske... Ne, osnovno ne. Znači, ali ima, to je definisano, recimo, prvo to će vam reći svaki prodavac polise, a drugo, ukoliko uzimate online, pošto svi sada trenutno tu vrstu osiguranja pokušavamo da prodamo online zato što je ovako interesantna i zanimljiva da se na taj način kupi, imate tačno pokazano da štiklirate to polje za sportske aktivnosti, da slučajno ne pogrešite. Tako da, skuplje za pušače? Ne. Nije. Ali zanimljiva stvar je, recimo, za ove napade ajkula, možda zanimljiva stvar, treba znati. Ja moram to kažem kao aktivan ronioc, jer sam to pratio.
recimo ronjenje kao ronjenje kod mnogih osiguravajućih kuća kod nas isključeno. U Triglavu nije, moram da kažem. Ja sam malo potrudio kakvim ronjenje za to bude, da ne bude isključeno. Ali inače postoji neke osiguranja u inostranstvu koje su za profesionalne ronioce definisane kao što je taj dan osiguranja i tako dalje. Ali recimo morate voditi računa ako se bavite tako nekim aktivnostima da to pitate uvek prodavca. Znači eventualno da ste možda kod nekog drugog uzeli da vam se desilo ovako nešto. Ne kod ovog, ovo je snorkling, ovo je obično ronjenje. Nego kad pričamo na ronjenje sa bocom, može da se desi isto ovakva situacija. Jeste, bliski susret. Da, bliski susret. Malo manje je opasno zato što ste nekako svesniji kada ste dole nego kada ste gore na površini, ali u svakom slučaju voditi računa da li je to pokriveno. Da, a verovatno nijedno osiguranje ne pokriva padobrance i ove skupine. Ne pokriva. Tekstom je sportove, paraglajdin, padobranstvo. Sad padobranaca. Pa zato što znam, bio sam u Americi, bre, uzao sam osiguranje za kola, dole mi je pisalo da ne važi u slučaju atomskog rata, proglašenog i neproglašenog građanskog rata. Da nisam znao šta je to proglašeni građanski rat. Ne, to važi i ovde. Pa šta misli da bi ti platili... Za atomski rat, da. Pa dobro, mora da se... Jel' tako? To je neko opšte pravilo osiguranja, to nismo mi izmislili. U principu, sva osiguranja koje se kod nas prodaju su generalno negde na zapadu izmišljena i naravno ima i nekih lokalnih proizvoda, ali ove glavni proizvodi su prepisani većinom još tamo od davnih 70. godina, 60. 70. kod drugih osiguravajućih kuća u inostranstvu. I svuda je to neko opšte isključenje je vezano za ratna dejstva. Prvenstveno zbog toga što bi se tada dogodile masovne štete i osiguranje nikako ne bi ni moglo da isplati te situacije. Pričamo kada se ratno dejstvo dogodi na teritoriji gde vi inicijalno radite, znači ne daj Bože u našoj zemlji i tako dalje. Naravno da bi možda i mogli kada bi se to negde drugde dogodilo, ali u principu su isključena sva ratna dejstva bilo gde da se dogode. Imate i za osiguranje, neka osiguranja daju mogućnost inostrana, zanimljivo je kod osiguranja brodova, transporta i tako dalje, ali su cene drastično skaču, idu do toga da ako je neki brod u nekom ratnom dejstvu, da posle mesec dana skoro isplatite ceo brod kroz osiguranje, pa se postoje pitanje da li on se isplati ili da rizikujete, pa šta bilo. Da li se isključuje u te opšte uslovi isključenja ratna dejstva, građanski rat, atomski rat, masovni nerodi, demonstracije i po ulicama. Da, i to je isključeno. I to? Pa učestvovanje. A učestvovanje. A dobro, ali imate auto koji vam je oštećen u recimo neredima uličnim? Ne, auto je, zavisi, kažem, od vrste osiguranja do vrste osiguranja. Znači, pokriveno je, znači, od tuđa obest po pitanju kasko osiguranja. Tako da, taj deo jeste pokriveno. Dobro, nisam učestvovao u demonstracijama, ali su me demonstranti povredili. Mogu da dokažem da sudu da nisam učesnik demonstracija, a imam ovo osiguranje. Imate osiguranje nezgode, da. Da, nezgode. To je u principu pokriveno. Kažem samo što to treba dokazivati, odnosno tu se najčešće traži, neki put malo kažu osiguranje, sad nešto stalno traže, ali zbog tih stvari, šta je pokriveno, šta nije, neki put se traži izveštaj policije, pa kada se dobije izveštaj policije, onda se na osnovu toga zaključi. Da li je neko napadnut ili učestvovao u tuči i tako dalje, i tako dalje. Znači, naravno, ako je neko napadnut, da nema nikakve njegove krivice i da će biti naknada isplaćena i da će biti pokriveno i ovo osiguranje vezano za troškove medicinske usluge u inostranstvu. Da vas pitam, gospodine Grbiću, recimo osiguran sam i desi mi se, ne daj Bože, ovakvi slučajevi, ne daj Bože, moram se prekrstim, namerno zbog Zorana, on ne voli to, znate. Kakva je procedura, objasnite nam? Jako je bitno da se odmah kontaktira naš kontakt centar, medicinski kontakt centar. On radi 24 sata, tu se nalaze operateri koji primaju telefonske pozive. Telefonske pozive mogu da se ostvare direktno, ali ukoliko ne želite da trošite roaming i ostalo, imate internet vezu, možete i preko interneta da kontaktirate. To su važne informacije. Jeste, da. I onda to sve nalaze na polisi i u predugovornom obaveštenju koje klijenti dobijaju kada ugovaraju polisu. Ukoliko uzimaju online, ona im dolazi na njihov mail, pa onda mogu tamo da pročitaju. Jako je bitno što je pre moguće. Naravno da niko neće osporiti u situacijama kada ste usled nesrećnog slučaja, niste u mogućnosti da se javite, nego ste završili u bolnici. Tako je. Ako je neko od vaših može da se javi, on treba da se javi što je pre moguće. Ako ne može, onda vi kada ste u mogućnosti. Vi reagujete u takvi slučaj. Da, pazite, u principu
imamo situacije kada su manje medicinske usluge, tada do 500 eura možete i sami da platite i onda će vam to biti refundirano. Kada su veće medicinske usluge, ljudi obično i nemaju taj novac sa sobom, završu u bolnici, u takvim situacijama se obaveštava medicinski kontakt centar, oni stupaju u kontakt sa bolnicom i dogovaraju dalje postupke i kada treba da se izađe, oni daju takozvanu garanciju plaćanja. Tako da onda vas puštaju na kraju iz bolnice da biste mogli. Zanimljaju situacije, ja se izvinjam, u Francuskoj smo imali na skijanju zanimljive situacije kada su ljudi bili povređeni, pa i helikopteri vode do bolnice da im ne vraćaju opremu dok ne dobiju tu garanciju plaćanja, da bi onda posle mogli da izađu i da nastave dalje. A šta se dešava ako kao posledica osiguranog čoveka zbog nezgode mora da se nastavi lečenje u inostranstvu? Što je verovatno retko, ali je moguće. To ste pomenuli negde na početku, ali možda detaljnije nešto. Da, da. Ja ću malo vode. Ajde, obojice. Slobodno uzmite vode, izvolite. Znači, izvinjam se samo. Samo izvolite. Dešava se. Znači, u situacijama kada morate da ostanete u bolnici, osiguranje pokriva iznos do 30.000 eura. Vrlo su retke situacije u kojima klijent ne može da se prebaci kod nas. Znači, u principu organizuje se repatriacija, odnosno mi se trudimo da organizujemo, ne mi, nego medicinski kontakt centar organizuje prevoz putnika nazad. To se radi neki put avionom, čak imali smo situacije da smo morali baš iz Egipta ili iz nekih drugih lokacija da se organizuje samo avion za prevoz tog putnika, zato što su bile teške povrede. Znači nije mogao, ili se putuje lokalnim letom, ako je moguće, uz pratnje. Iskašljite se slobodno. Iskašljite se ozbiljno. Slobodno, ne. Mislim da mi neće mnogo pomoći nešto vezano za prehladu. Ništa, ja ću za to vreme da pričam. Ne, se sjećate da je Marlen Dihtrik svoje vremeno osigurao noge. Pa je posle polomine. I to jeste praksa. Jel mislite da će to zaživjeti kod nas? Imamo mi celebrity-a koliko hoćete. Je, tačno. Pa ja verujem da bi osiguravajuće kuće mogle da pokriju tu vrstu osiguranja, zato što mi i sada imamo trenutno neke specifične vrste osiguranja koje ne pokrivamo baš lokalno. Znači mi u principu za takve vrste osiguranja gde su veći iznosi i da je specifično, obraćamo se reosiguravaču inostranstvu, koji daje otprilike neke procene rizika, daje ocenu koliko bi trebalo da košta, da li uopšte može da se izvrši osiguranje, da li je svrsishodno, koliko bi koštalo, i onda se na konto toga daje neka ponuda. Trenutno, koliko ja znam, mi nemamo ovde u zemlji. A kažete nam koje su onda to specifične vrste osiguranja koje bi vi konsultovali reosiguravanje? Specifične vrste osiguranja su više vezane za neke od kompanija koje ovde rade i treba da pružaju određene vrste odgovornosti koje su daleko veće nego kod nas. Znači, mi smo recimo za neke advokatske kancelarije ili za neke druge neke vrste odgovornosti koje nisu uopšte uobičajene, daleko su veći iznosi nego što su kod nas, a njima je to traženo kako bi ovde zastupale neke inostrane kompanije. Znači, takve neke stvari. Nije baš toliko egzotično kao što ste mislili da je vezano za celebrity i ostalo. A baš smo hteli da vas pitamo, da li ako neko hoće, jel tako smo se dogovorili, ako neko hoće da osigura grudi, neka dama, da li se osiguravaju samo ako su prirodne ili... Silikonski. Jer negde Milorad Kopajući po arhivi našao si da ne može silikonski. Da, ne može silikonski. Jeste čuli za to? Ne, nisim iskustvo. Dobro. Ja ću vam reći, ima interesantan podatak, kaže da recimo 12.000 evra, to će se verovatno i gledaoci naši iznenaditi, a sigurno ti, Zorane, nisi znao za taj podatak. Mnogo što je, ne znam. Kaže, ukoliko ajkula ujede muškarca za međunožje, da tako kažemo, troškovi su do 12.000 evra. Do 12.000 evra, je to moguće? Milorade, gde nađe to? Pa, piše, našao sam, to je zanimljivo, čovječe, moguće, ajkula ne bira. A kolike su troškovi ako tu uvede za glavu? E, pa to ne znam, to nisam našao.
Ja mislim da... Mislim da su to neke specifične stvari koje ne bi znao da vam dobro. Dobro, ima i ono što je morbidno, recimo, kaže, ukoliko od klijenta, znate, ne ostane ništa, koja je onda procedura, šta se dešava? A nije to već rekao čovek, to je smrt. Pa znam da je rekao da dolaze, jel tako? To su specifične situacije koje su vezane za utvrđivanje smrti. Nisu samo vezane za osiguranje, nego su vezane i uopšte za neke druge stvari. To je kod životnog osiguranja može da se dogodi. Imate situacije da je klijent praktično nestao, odnosno da nemate njegovo telo. To je definisano zakonom kada se proglašava smrt nekoga usled nestanka. Dobro, ništa da vam zahvalimo. Izvinjam se. Imao sam problema sa prekladom i malo sam izgubio glas. Ništa nije, dešava se to. Hvala vam u svakom slučaju.